Ра-до-ица. И još dvojica. Jok, ja sam. Došlo vreme da i mi seljaci moramo da budemo naoružani. Ovi svetski imaju sve moderno oružje, a mi sve neke starudije. Samo da vam pokažem moje lako naoružanje. Laca je zadužen za ovo teško. Freza 506 iz 89. godine. I ona spada u lako naoružanje. Onda L mala i stara. A1 malo kaljav, A2 nije, malo manje. I V342. Onda M40. M35 opravdano odsutna, kopa u bašti, sama kopa, sam lepo sa rukovodi. G17. S400. S80. I moje ubojito lako oružje je ovdje, ispod šešira. M49. Nije 48, valjda ja znam kad sam rođen. Ovo moje oružje puca ćorke, ali se daleko čuje. Naročito kad televizija prenosi.